Šta kaže Đole, ovo je dobro, a? Znam da nije. Brate, dobro, ja znam da je to dobro, brate. Evo i Đole, to ću da bacimo u naš klip ovde. Tako, Đole je profesionalni bodybuilder. Čovjek diže 6 tona, mislim, 282 kila iz bench pressa, ali pomaže mu ove moje mekice, zvane Mekike. One doprinose toj snazi. Samo domaća rana, ništa više. I rokanje. I za malo da se izgorim, ali dobro je. Znači, samo domaća rana, bata. I rokanje, tu nema šta. Ovo je za kanal, brate. Na YouTube. Da.